Nije bitno, to ja ne gledam. Ako ima pravo da navija. Ovaj pas u razdu mladih, on jako loše nosi rep u hodu. Iznad legde linije sve to sad moglo bi da bude i neko osnovno ide, ali i to odredi im najbolje. Dajte vi još jedan. Evo ovako, ovaj pas loše nosi rep u vodu, znači danas besti šov ide čuje. Ti ćeš svela na televiziji večera. Možemo sve igrače da budu pored svojih trenutara, kad sudija pozove, da igrači budu. U slučaju da ne bude, sudija će izvršiti ocjenjivanje od svojih glasova, njegov glas je vidjeti.
Može samo potpis ako nije. Evo ovako imamo dva primjerka u razredu intermedija, znači oni su jednu veću streljivaju i znači mogu da se imamo psa koji je lepo čičen, zagrka je malo to čelo, malo u čelnom delu glava je malo šira, red pravilno usadjen, nošen, dobra boja, kod drugog psa loša prezentacija, puče glavu, Pedro Sapir Probiović, drugi zamjerki nema. Znači danas odlučujem se ovim redoslovom cat, ercat. Tu je intermedija. Da, jeste ona lakšeg tipa, ali od donje granice je visine, znači danas dobila odličnu ocenu i titulu da jeste lakšeg tipa, ali je standard. Bravo, bravo za Sirija. Da. Bilo da ti vrati da li da. Bilo 6 godina da počne. Kada ti nije informacija kada je nisu zapadati. Ajde još jednom tamo. Informacija je bilo da trebalo da... Thank you.
snimate? Znam da na autoput, sve Hoću da ti dam ja odsudsko listu, Gojko, ne boj tako, hoću kad završi proglašenje. ti kad prodaš, ti ćeš meni, ja hoću da uložiš žalbu dokle ti. Pa ne možeš ti na moju, na koju odluku ću da mi uložam. Ti kad proglašiš taj motor. Pa kako ja još to proglasio, kako ti možeš? Pa rekao si, jesi mi rekao sam ti šta? A ti mi da mani rekao, tako što treba se šući. Lako si mi rekao šući. Ja šta je to? Ja nisam šući, ostalo. Moji su mužjaci. Gojko je odustao, prošlo su zubile, ja sam njemu i kolegi sam rekao isto, znači danas samo može dobe ovdje motor i niču. Kolega, dođite, vi uzmite vašu. Dajte mi ovako. Ćemo skratiti regalice. Nešto duže, malo nešto duže ovo. Rep malo ide iza krelja, linije nesatno. Drugi pas, skladan. Dobro čišćen, rep pravilno nošen. Mogla bi glava malo da bude jača kod ovog mužjaka. Vodovi su pravilni, korektni, znači ovaj pas malo ima veće ulo i malo ide preko letnje linije, znači danas je cac. Bravo sudija! Bravo sudija! Nema. 4-8-4 Lima.
Може, не може.